Pa ćemo da stavimo sa kvasac. Sa kvasac. Joj, čekaj. Skupi još. Da nema brašna ispod. Evo ga. Volimo i mi, samo eto, malo manje jedemo brašna u poslednje vreme. Ali samo da probam, pošto ja sam kao na dijeti. Ne mogu da jedem i da pričam, to je jako glupo. Naravno ti progutaj tu. Ma kako? Danas imam jedan sjajan recept, bit će nešto slano, nešto predivno, što svaka porodica voli za doručak, za večeru, brzo se priprema, pa sigurno sam da ćete da probate. Sad možemo, vaglica nova je tu, možemo da pravimo ovo predivno slano pecivo. Pripremila sam 200 ml mlakog mleka, stavit ću u vanglicu i isto toliko mlake vode. Sad mogu da dodam kvasac i šećer. Ja koristim suvi kvasac, možete i svež, oko 30 grama. Ja obično izmerim 8 grama, to je jedna puna kašičica i to je to. Ovako, otprilike jednu punu ovu kafenu kašičicu. Sad mogu da dodam kvasac i dodat ću jednu punu kašičicu šećera i obavezno malo brašna i čekamo samo 5 minuta. Ja uvek volim da čekam par minuta da kvasac nadođe, pa onda da mesim. Kvasac je stigao, sad mogu da dodam brašno. Isto sam pripremila, ja uvek odvojim 500 grama, to je nekako dovoljno za 4-članu porodicu, tako da 500 grama brašna i dodat ću ovde ulje. Ovde ima 4 pune kašike. Jednu punu kašičicu soli. To je sve od namirnica, sad samo mesimo i dodajemo brašno. Osnovne namirnice, one koje imamo kod kuće, znači ništa skupo, a brzo se pravi, za porodicu je fino. Postepeno dodajem brašno, kao i uvek, jer uvek volim da testo bude mekano, jer i pogača, i hleb, i pecivo uvek je lepše, bit će mekše, ukusnije i traje nekoliko dana tako mekano. Tako mi je zgodna ova moja nova vanglica. Ovo je naša domaća metalac, ali je fina kao naše bake što su imale, samo su bile velike i čini mi se moja bila zelena. Verujem da to svako zna, pamti te vangle. Sad ću da stavim preko stola, da lepo zamesim to testo i uvek stavim malo brašna. I dodajem polako. Nama je nešto u kući jako hladno ovih dana, zato što nam pada kiša već, ja mislim, ceo mesec, maj i evo jun sad došao. Tako da testo ću da stavim u rernu, da mi se malo zagreje, kako ne bi ozeblo. Potrošila sam sve brašno i to je sasvim dovoljno. Sad ćemo da ga stavimo u vanglicu. Pokrijemo krpom. Pa ću ja to da stavim lepo u šporet, na toplo fino. Ja sam već rernu moju uključila na tih 95 Farahajta ili 40 stepeni. Verovatno imate opciju na šporetu. To vam je za fermentaciju, znači da se rerna zagreje, taman toliko da bude kao u nekoj toploj sobi. Ovako mi je testo na sigurnom, na toplom i čekamo nekih 20 minuta samo malo da naraste. Ja sam već pripremila čime ćemo da filujemo ovo testo. Ovde ima pizza sos. Ja sam napravila sama, naravno stavila malo maslinovog ulja, malo origana i paradajz sos. Ovde sam malo narezala sremske kobasice, može bilo koje, čajne, kulena ili suvog mesa, ili može čak bez ikakvog mesa. I ovde ima rendana mozzarella. Sad je vreme da izvadimo ovo testo. Ono je već naraslo i previše. Pa ćemo testo da podelimo na 6 jednakih delova. Jako je fino naraslo. I sad ćemo samo lagano da premesimo i odmah da podelimo testo. Vrlo malo brašna. Testo hoće toplo.
Ako nas zebe, onda ništa od tog peciva nema i najbolje je da se stavi negdje u toplu prostoriju. Znači, podelit ću na 6 loptica. Sad opet čekamo 2-3 minuta, čisto samo da se lakše razvuku, pa onda mora da malo odstoje. Sasvim je to dovoljno. Sad ću malo da ih sklonim sa strane, pa ćemo jednu po jednu da malo razvučemo. Testo je predivno. A prvu ćemo da razvučemo klagijom tanko. Razvučemo tanko onoliko koliko je kao jedan veći plitak tanjir. Znači, ali bitno je da bude kora tanka, da to ne bude testano kad se bude ispeklo, pošto će da se preklapa na pola, jer između ide fil. Pa što tanje. Evo i drugu. Prvo ću sve da razvučem, pa ću onda da ih filujem kako ne bi narasle, jer one moraju da ostanu tako tanke. Ja sam već rernu uključila na 220 stepeni i onda ćemo ovo da pečemo vrlo kratko, pošto je to jaka temperatura. Ja obično čim porumeni, to je znak, znači da je gotovo. Tako da, ali vidjet ćemo koliko je to minuta. Evo, ovo je sad posljednja. Ovo se inače jako brzo priprema. Deca ovo najviše vole, volimo i mi, samo eto, malo manje jedemo brašna u posljednje vrijeme. Ali deca ovo vole. Voleli smo i mi kad smo bili mali, tako da za doručak, za večeru, ovo je jako lepo i ukusno. Evo sad da vam pokažem koliko je to tanko. Baš tanko, znači kao tortilje kad radimo. I sad uzmemo ovaj sos, pa lepo premažemo ovu prvu polovinu samo, znači ne ide fil preko cele kore. Samo do pola. A onda stavimo punu šaku sira. Mi volimo kad ima dosta sira. I ja najviše volim bez mesa, znači samo dosta sira i bosiljka. I to je to. Ali eto, zbog dece uvek stavim nešto šta imam u frižideru. Totalno je nebitno. Može i neka salamica, znači samo par kružića ovako, ništa više. Eto, to je dovoljno. I sad samo preklopimo ovaj deo. Ovako. Sad ćemo da spojimo te ivice lepo okolo. Ja prvo malo ovako prstima spojim donju i gornju koru, a onda uzmem lepo viljušku i lepo spojim. I tako ćemo da ponovimo. Evo kako je to fino i tanko. I sad ću da prenesem na pleh. Pošto je veliko, stavit ćemo ovako popreko, pa možda 2 ili 3. Eto, vidjeli ste kako je jednostavno, lijepo. Po meni je ovdje puno mi je lakše nego da pravim picu kad deca hoće. Ovo mi je lakše, jednostavnije i manje loma i nerada u kuhinji. Ovo mi fino dođe. I može da traje par dana ukoliko ne pojedamo sve, naravno. Ali ovih 6 velikih je taman dosta. Zato što su baš veliki. Možete da ih i pržite, ali daleko je zdravije ako se peče u rerni. I ne treba meso. I sad samo sklopimo, spojimo. Ja sam rernu već uključila na 220, znači na jaku temperaturu i idemo da pečemo. Samo da dobije boju, znači da porumeni i to je to. A to je možda par minuta. Skinite višak brašna od ozgo da bez veze ne gori u rerni, jer će svakako da stavljamo malo paradajza od ozgo. Lepše. Tačno 2 u pleh. Tako. I sad je potrebno samo da stavimo malo ovog paradajza preko i malo mozzarelle. I to je to. Ali čekam da se zagreje rerna i onda nosim na pečenje. Vrlo malo stavim ovog paradajza. Ja sam već stavila malo maslinovog ulja u ovaj sos. A ako ne, onda sad stavite preko malo. Poprskate maslinovim uljem. Eto, i rerna nam je spremna. Tako da odmah ide na pečenje. I obavezno stavim vrlo malo rendanog sira preko. Kad se to otopi, bit će to prelepo. Vrlo malo samo ovako da se čisto malo zapeče i odmah nosim. To je sve. A ja vam kažem na kraj koliko sam tačno pekla. Evo, prvi pleh je gotovo. Evo ovako treba da nam naraste. Evo ga sad ovdje i drugi.
Evo, i drugi pleh je gotov. Peče se 10 do 12 minuta, znači bitno je samo da dobije ovako lepu rumenu boju. I imam još jedan pleh, stavljam po 2, pošto su jako veliki. Ali je jako lepo miriše. Tako da, dok je vruće, isečemo lepo, bude šupljikavo. Kad se malo prohladi, to spadne, ali je unutra sir. I vidite i sami da uopšte nema testa, da je to jako tanko. Sir se otopio, lepota jedna. Možete naravno staviti i pečurke i masline, sve što vi volite, ali lepo je i ovako, zašto da ne. Pa to je tako fino, unutra šupljikavo i fino. Ja hoću da ugrabim da vam pokažem to unutra, ali jako brzo splasne. A vrelo je, ali pogledajte vi ovu lepotu. Evo, vidite da se puši, samo korica gore, korica dole. Tako i treba da nam bude ovo testo. Peče se u rerni, znači bez ulja, bez prženja. Nešto na brzinu, deca ovo vole, volimo i mi, zašto da ne. Doručak, večera, lepota jedna. Cela kuća miriše. Pogledajte vi ovu lepotu. I stvarno ima dosta, jako su veliki ovi parčići. Kad isečete na pola, i to parče je veliko. Eto jednog lepog predloga da napravite za vašu porodicu, za decu, za užinu, za školu ili za rođendane. Stvarno je lepo. Ja sad želim da probam jedno, ali samo da probam, pošto ja sam kao na dijeti. Pa ćemo da vidimo. Ali vi vjerujete vašoj Aurori kad vam ja kažem da je ovo jako lepo i da ima malo testa i da je ukusno. I ja sam probala, jako je lepo, sočno, puno sira unutra. Kao što vidite, idealno je testo za ovakve vrste peciva. I sigurna sam da ćete vi da probate što pre vašoj porodici. Deca ovo jako vole, volimo i mi, zašto da ne. I stvarno su veliki ovi parčići. Eto, to bi bilo za danas. Pišite vašoj Aurori ukoliko budete probali. Sve vas puno pozdravljam, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.